Isključili mi struju, zamisli. I to baš sad kad je u okviru dečjeg obrazovnog programa počela da se prikazuje serija Pornići. Imamo mi sine intelektualca. Ajde sine, ljubite. Šta očekuješ sa dosadom? Param pam, param pam pam, param pam. Bitno je šta si postao sa prvom postavom. Param pam pam, param pam. Ovaj svet je toliko puta dosad brzo. Kada adrenalin novca našiba, moraš da misliš brzo. Zato što tera te na zlo. Tako malo je falilo, a sve si porekao. Naučnici tvrde oblik menja energije. Slike tope se od LSD-a, ali znam ni ja, uspešne priče nisu tačne. Piju lepove sa tasne, daj mi znanja sa svih strana. Vučem depresivne lance, take it easy. Sve je dobro kad se kroz probleme krizi vaspitate internet, roditelji u kliničkoj paralizi. Nili prisutan strah od smrti što svašta prolazi kroz oko. Kad porastem bit ću jači nego Vladimir Nabokov. Tuče fras na ulici, bio besan ko pas. Rekao bih ma boli vas, ali osjećam da gubim glas. Znaš da je ovde takvo stanje, većinom su dani stivi od mene. Odbili su poklon, koga treba sada krivim. Šta očekuješ sa dosadom, ko te je poslao na ovaj svet? Bitno je šta si postao sa prvom postavom. Koliko vremena je ostalo da radiš se? Šta očekuješ sa dosadom, ko te je poslao na ovaj svet? Bitno je šta si postao sa prvom postavom. Koliko vremena je ostalo da radiš se? Život tu je da iznenadi u prevrtljivoj direkciji. Nema pobednika beskrajnog na izvučenoj lekciji. Danima simpovo isprave pali sa zipom. Guru s profiterskom stihom, ispao si pička i po. Mnogi kraj sa krajem ne mogu da sastave. Da, bitno je čime mozak hrani se. Preko vode nošeni s paketom trave plus PDV. Dosta je dorođeni glas iz glave, jebe me. Zbliza kriza, srca slomljena, bol nestaje na vagu. Nije mazohizam, naprotiv tu stičeš pravu snagu. Ti imaš svoj put, ne dozvoli da te lažu. Zori prodaju priču prazno, samo seru pa se mažu bre. Antipsihotika dobio diazepame. Nije mi ništa, najebem im se mame. Uko flash princ od tame, hitnu pomoć nazvati. Psihologu što rekao je da vreme će pokazati. Šta očekuješ sa dosadom, ko te je poslao na ovaj svet? Bitno je šta si postao sa prvom postavom. Koliko vremena je ostalo da radiš se? Šta očekuješ sa dosadom, ko te je poslao na ovaj svet? Bitno je šta si postao sa prvom postavom.